Ćao ljudi, živ sam, pretekao sam. Šalu na stranu, pozdrav evo posle nekih pa skoro 20 dana ludila i ove jebene korone i borbe sa njom. Znači ja i nekako sam podnao, bilo je tu simptoma, temperature, svega nečeg, neću mnogo da vas davim. Kući mi je katastrofa bila situacija, tako da moji su teže podneli. Eto, kad je već tema i stalno se priča o tome, nisam nešto verovao da je toliko, ali ljudi, toliko je. Znači, pazite se, da li će neko se vakciniše ili ne, vaša stvar, radite što hoćete, ali evo jedno od srca upozorenje da se pazite, jer evo ja malo pa hvatam vazduh, imam posljedice, tako da pazite se od ove bolesti. A u današnjem klipu, da pređemo na klip, u današnjem klipu da pričamo malo o jednom parfemu od brenda Givenchy iz Gentleman linije, koji je po meni abnormalno zapostavljen, niti se spominje, niti se nešto priča o njemu, niti kao nešto i probaj ga makar i to, što je po meni, eto, meni se toliko sviđa, možda se većini ne sviđa, ni bitno, ali po meni je ovaj parfem toliko unikatan i jedinstven da ne miriše ni na jedan drugi neki koji bi, eto, koji nose njih 100, 200 ljudi. Znači, bukvalno je toliko redak i da se nosi, a i zato se vjerojatno i manje priča o njemu, tako da krenemo da pričamo o njemu i koji je to zapravo parfem od Givenchy iz Gentleman linije. Parfem o kome ću da pričam, ako ste videli ovdje u uglu, jeste baš taj Givenchy Gentleman Only Absolute. Sad, ko je to flanker od originalnog Gentlemana, slagao bih da drugi, peti, nije bitno, ali šta je suština ovog parfema? Jeste to da ovaj parfem ne miriše toliko kao neki njegovi prethodnici ili originalni Gentleman Givenchy. Zašto? Zbog tog njegovog bergamot otvaranja. Znači dobijete pap, bergamot u facu pa se vi pušite i onda idete u malo sa orahom i šafranom, tako nešto se to lepo ovako tu prolazi kod vas, a u bazi dole, znači u dnu, osnovne note su vanila i sandalovina. I sad kao neko gleda, znači slatka neka priča, neki fazon, ne. Znači, apsolutno nije sladak, znači, ma kakvi slatko, to je toliko, znači, ovako je namešteno, pa ovako, baš je onako džentlmenski, možda bih rekao malo onako više vuče na ispod 30 godina ljudi da ga nose za neku žurkicu, za clubbing, što bi se rekao popularno. Evo ga, malo se i cime to osjeća. Nema nešto mnogo nota, znači eto tako ukupno 7-8 nota, ali je to toliko lepo urađeno da se meni ovaj parfem svidio na prvi, znači kad sam ga probao, njuh i miris. Šta je njegova mana i to što, eto, ne traje sad ne znam koliko dugo, traje nekih 6-7 sati uz pristojnu auru i projekciju, taj silaž, rep, kad prođete od parfema što se ostavlja od njega, ali mirisno je mnogo lepo urađen i mirisno je apsolutno ne kopija svih ostalih nekih parfema ili već neka kao viđena stvar. Ne, apsolutno ne. I volio bih da ova priča zaživi, da ga probate, da ga testirate vi lično. Meni se mnogo sviđa i mali milion komplimenata mi je doneo, a mislim da bukvalno ni jedan negativan nije bio. Devojke lude za njim, to znam sigurno. Zašto znam, pričat ću vam možda nekad uživo ako nekog vidim od vas. I nije mnogo skup, 50 evra košta, imate link u opisu svakog klipa, pa i ovog, gde možete naći da pojujete ovaj parfem. Naravno, dobit će neko poklon ovog parfema na kraju videa, a do tad, eto, ja ga dekantujem ili pojurite negde pa probajte da ga nađete. Više ga nema u parfimerijama, znači ne uvozi se, mislim, nema ga, ne znam, ja ga nisam vidio, tako da pap naše grupe i možete da ga nađete 50 evra, tako nešto košta. Sve u svemu neka ocena bi bila neka 7. Eto, 7, ali što se tiče te neke, kao ono, nisam kao svi ostali, čista 10. Znači čista 10 i ja ga mnogo volim i mnogo uživam u njemu i ovo proleće, leto za njega, danju, noću, ujutru nosite ga, fantastično radi, za te pare
ne možeš bolje. Mislim, daš 50 evra, traje ti nešto 6-7 sati, sve to pristojno oko tebe, mislim da je to po meni ok. 6,5 soma do 7, ništa posebno, po meni, sad. Ispravite me ako neko drugi misli drugačije i kažite mi vi vaše mišljenje o parfemu za sve one koji su uspeli da ga probaju, nosi ili ga imaju već neki duži niz perioda. Ovo je malo reformulisano izdanje, pre je tu bila nekako tkanina zalepljena i pisalo isto ovako, samo drugačiji neki font. I eto, ne bih htio nešto za prvi klip da davim mnogo i malo pa hvatam vazduh, pa možda ću opet nekih nedelju dana da napravim pauze, da se lepo oporavim, da se još neke stvari skockaju i onda krećemo aktivno i još jače sa još više klipova i još više poklona. Kad rekao poklon, šta se dobija? E pa ne dobija se dekant, jer sam kupio novu bocu, dobija se ostatak ovog parfema u boci. Šta se dobija? Dobija se nekih, sa sve kutijom naravno, dobija se nekih, evo, 30-ak mililitara, snimit ću vam posle ako bliže, ako ne vidite, 30-ak mililitra ovog istog parfema. Sve što treba da se uradi je možda najlakši giveaway do sada, jedan like i sub i follow Srpski orgazam na Instagramu. Fali mi još 60-ak suba do 19.300. To kad se ispuni 60-ak, znači svako od vas da predloži po 2-3 osobe, to će da se ispuni za 2 sata. I ostavite komentar ko je za ovaj parfem. Tako da, koga želi, 30 ml sa sve kutijom i sa sve bocom na 19.300 suba, odmah izvlačim pobednika giveaway na mom Instagram profilu. Znači, još 60 ljudi, budite vredni kao što sam ja, eto, zato što me gledate, želim da iskažem moju zahvalnost vama, da vam poklonim što više parfema. Ovog puta ide dostatak Givenchy Gentleman Only Absolute 30 ml, nekom od vas znate šta treba da uradite. Tako da ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Gledamo se uskoro još više, sačekajte me još malo ko što rekoh i bit će tu još mnogo klipova, mnogo giveawaya. Tako da budite mi dobri i čuvajte se i mirišite dobro. Bam bam, ćao!